Stalno slušam jednu koleginicu na fakultetu koja misli da je mnogo pametna. A ne shvata da su sve što kaže najobičnija opšta mesta kojih su i ostali svesni. Samo ih mrzi da pričaju. Nju ne mrzi, ona skuplja pluseve. Skuplja klimanja glavom asistenata i profesora. A meni je ponekad te devojke stvarno žao i pitam se samo kako je ne mrzi. I tako će verovatno do kraja života da skuplja pluseve i klimanja glavom. Pričat će ono što se podrazumeva da svi znaju. Ponavljat će uvek istu žvaku. Verovatno se svi slažu sa mnom. Ne slažu se, dušo. Ništa nije iritantnije u razgovoru od opštih mesta. Takvi su nam političari, pevači, voditelji. Svi samo vrte u krug jedno te isto. Kao da je u njih ubačen program da govore jezikom dopadljivim svima. Da govore ono sa čime se svi slažu. Ono što nikoga i ništa ne dovodi u pitanje. Svi, navodno, prijateljski nastrojeni. Neću to. Ne želim to. Hoću vrisak, eksces, ličnost. Hoću ludilo, avanturu, slobodu, zanos, prkos, bilo šta. Hoću bilo šta, samo ne papagajsko ponavljanje. Onoga što se, čini se, podrazumeva.